Pokrajinski i lokalni izbori biće održani istovremeno sa parlamentarnim izborima. Saopštili su danas u Novom Sadu predsednik Vojvođanskog parlamenta Ištvan Pastor i predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković. Danas smo ponovo potvrdili da je naša zajednička namera i opredeljenje da se ti izbori organizuju istog dana, da se u skladu sa tim usklade proceduralne radnje u skladu sa pravilima koja važe za ova dva nivoa izbora. Mislimo da je to i ekonomski, i politički, i društveno jedino racionalno rešenje. U skladu sa tim, ja evo mogu da potvrdim da ću izbore za Pokrajinsku skupštinu raspisati 22. marta. Pastor je naveo da je po zakonu to najraniji period kada on može da raspiše izbore i dodao da će sigurno i pokrajinski izbori biti održani u istom danu kada i republički. Pastor i Gojković su napomenuli da je istovremeno održavanje izbora politički, ekonomski i društveno najisplativije, pa će i predsjednica Narodnog parlamenta izbore zakazati za 24. april. Moja dužnost je da sačekam još dva dana, jer vi znate da 14 opština u Srbiji neće imati vanredne izbore, da sačekam da prođu određeni rokovi za opštinu Voždovac i Zemun da bi dobili kompletnu sliku za grad Beograd u kojim opštinama će se raspisivati izbori, a gde možda ne. Tako da ću ja raspisati izbore za lokalne samouprave nakon vikenda kada isteknu ovi rokovi. Gojković je navela da bi izbore mogla raspisati već početkom naredne sedmice. Pastor i Gojković su nakon sastanka naveli da su razgovarali o međusobnoj saradnji njih dvoje kao predsjednika Republičkog i Pokrajinskog parlamenta i da su se saglasili da je saradnja bila odlična, te da bi takva trebalo da bude i u budućnosti. Vrata parlamenta Srbije i mog kabineta su bila otvorena dve godine za svaku inicijativu, predlog koje je dolazio iz Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i nije se kao u ranijem periodu čekalo i godinama da se nešto, mogu da kažem, nemojte misliti da će napriti grešku, ne stavi na dnevni red Skupštine, nego smo na obostrano zadovoljstvo to činili odmah. Prilikom raspisivanja izbora predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je u obrazloženju naveo da je došlo vreme za ispitivanje podrške reformama, da očekuje fer i demokratske izbore i podsjetio da je Srbija sve svoje političke probleme rešavala na vanrednim izborima i da su građani bili u pravu kad god su birali. Od izbora očekujem da praktički stranke i partije koje su i sad na vlasti da ostanu i dalje. Ništa. Ništa. Baš ništa? Baš ništa. Neku promenu? Nemam pojma. Ovo će napredna stranka pobediti. Još uvek ubedljivo. Pa ništa dobro. Zbog čega? Pa kako nam ide do sada, pa ne mogu ništa da predvidim kako će biti tu napred. Ne možete da procenite da li će nešto da ostane isto ili će da se promeni? Mislim da ostaje isto. Ništa posebno ne očekujem. SNS pobeđuje sigurno, oko polovine će mandata u Skupštini uzeti. Verovatno će pobediti u većini lokalnih samouprava, a preuzeći vlast u Vojvodini. Ne imam komentara, zaista mora se dobro razmisliti kome dati svoj glas, jer je zaista teško i sve, svakim danom je sve gore i gore. Ja mislim da će SNS pobediti. Toliko, to su moje očekivanja. Na svim nivoima? A sad za Vojvodinu nisam sigurna, ali za Srbiju jesam. Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Irena Vodisavljev, a vi gledate emisiju Pres Preseg. Danas se desilo ono što smo i očekivali. Predsjednik Republike Tomislav Nikolić je raspisao parlamentarne izbore. Dakle, izaći ćemo 24. aprila na izbore na svim nivoima, dakle, na izbore za poslanike u Narodnoj skupštini, za poslanike u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, a mnogi će imati priliku da glasuju za odbornike u lokalnim skupštinama. Šta možemo da očekujemo od ovih izbora? Šta se sve dešavalo u Srbiji u protekle četiri godine i da li će se nešto promeniti? Večeras razgovaram sa
kolegom iz Beograda. Naš gost večeras je Veljko Pajović. Dobroveče i dobrodošli. Da, dobroveče vama, svakako i gledalcima televizije Kanal 9. Ja sam se malo uplašio kada sam pristao da dođem u ovu emisiju, ne zato što nisam čovek televizije, pre svega sam čovek radija, ali sa i dugogodišnjim pojavljivanjem u televizijskom programu moje bivše kuće Studio B, jer sam se bavio nekim malim, običnim i svakodnevnim stvarima, a ne kao novinar toliko i direktno, dakle, politikom i, da kažem, nisam bio u sferi političkog novinarstva. Ali ovo o čemu mi večeras treba da razgovaramo, pretpostavljam, jeste ono što je mnogo važnije, a tiče se svih nas. To je naš život. Jeste, kako kažu, ako se mi ne bavimo politikom, politika će se baviti nama. Pa odmah da vas pitam, gospodine Pajoviću, da li ste vi iznenađeni što sada, evo, ovo je treći put da u roku od 4 godine mi izlazimo na parlamentarne izbore? Da, nadam se da ne grešim. Mi smo pre 4 godine, 2012. imali redovne, potom proveru volje u narodu 2014. i evo sada gotovo isti povod za raspisivanje ovih, ponavljam, vanrednih izbora, opet jeste provera volje. To je 3 puta za 4 godine, dakle mi ne možemo da dosegnemo ni jedan olimpijski ciklus. Ali se valjda tešimo u skladu sa onim Kubertenovim načelom da je važno učestvovati. Po meni, ne toliko u izborima, koliko u svakodnevnom životu. Ali zaista, politika je svuda oko nas, ona nas dodiruje, mi od nje sve i da hoćemo ne možemo da pobegnemo. Da li je trebalo da budu raspisani izbori u situaciji kada ja kao građanin pre svega procenjujem da nije bilo krize vlade ni u jednom trenutku, kada isto tako moram reći, uvek sam govorio u neko ranije vreme na primedbu zašto se troši novac na izbore. I tada i sada uvek ću reći, troši se i razbacuje na mnoge strane. Što se tiče izbora, neka se i potroši da znamo gde smo. Ali prvi put mislim da je ovo, s obzirom da je reč o 4 godine, ipak 3 puta malo više trošenja novca, pogotovo u situaciji kada imamo građane kojima je dosta zakinuto od njihovih primanja, tu pre svega mislim na najstarije stanovnike naše zemlje. Da, pensionere, naravno. Tako je. Ali ono što je zanimljivo i što se možda do sada nije dešavalo, jeste činjenica da vlast koja ima apsolutnu vlast i većinu u parlamentu raspisuje izbore. Sjetit ćemo se 90. kada je uglavnom opozicija tražila izbore. Sada je vlast ta koja želi proveru volje građana Srbije. Evo, ja se zaista nemam nameru klasično da ograđujem, u ostalom razgovaramo. Dakle, ja nisam politički analitičar. Pratim politiku i kao novinar i kao čovek na kraju krajeva. Imamo stalno ta, dakle, prepucavanja kada je kome i po volji da se određeni izbori dogode i tu stalno dolazi, neki mi sad gledao si ne zamere, do neke vrste natezanja. U stilu, hteli ste izbore, evo sad lepo izvolite pa izađite i pokažite koliko ste snažni. Možda naslućujem da je motiv da se naprave izbori, takozvana provera volje birača na republičkom nivou, potreba da se stvari rešavaju upravo ovde u Vojvodini za pokrajinsku skupštinu, pa se računa da bi jednim udarcem moglo tu da se postigne više poena. Takav mi je naravno utisak. Da, evo možda da se prisetimo 96. 97. kada je opozicija pobedila u velikim gradovima, možda je i to na neki način strah vladajuće koalicije da može da dođe do tog iznenađenja, ako mogu tako da kažem, da možda na lokalu opozicija pobedi. Šta vi mislite, da li možda se ponovi 96. u ovom momentu? Zaista nisam toliko hrabar ni spreman da predviđam, ali mi živimo u okolnostima, u vremenu kada su sve stvari jednostavno moguće. Ovo je stvarno vreme kada je vrlo nezahvalno da bilo šta predviđate i da procenjujete. Vratili ste nas praktično na ovaj period pre 20 godina, 96. Sada su neke druge, čini mi se, okolnosti, ima dosta rascepkanosti na toj strani gde je postojeća opozicija, ima dosta razočaranja kod ljudi, što je jako važno, mi to moramo na kraju krajeva da shvatimo. Drugo, bez namere da bilo koga povredim, ali čini mi se da ljudi koji su opoziciono nastrojeni su mnogo, rekao bih, oštriji prema onima za koje bi potencijalno glasali
i dali svoj glas. Pa jeste, upravo tako, zaista molim vas, nikoga ne podcenjujući, prosto mi se takav utisak stvara. Da, ali već kad spominjemo tako opoziciju, pa možemo malo ako hoćete o tome da porazgovaramo, kako vi komentarišete opozicionu scenu Srbije? Evo kako je komentarišete. Evo, govorilo se ovih dana kada smo, jel tako, očekivali da će biti raspisani parlamentarni izbori, da li postoji mogućnost da opozicija ide u jednoj koloni? Najverovatnije da neće ići u jednoj koloni, da će ići u više kolona. Opozicija je u Srbiji uglavnom pobeđivala kada je išla u jednoj koloni. Da, sad imamo to opet zbog specifičnosti izbornog sistema, pitanje koje je vrlo važno za političke aktere, ko će dakle da pređe taj cenzus. Drugo, mi imamo Dontov sistem sabiranja rezultata, gde će oni koji ne budu prešli taj cenzus praktično glasove pokloniti, odnosno to će se preliti u korist najjače stranke u Srbiji, u ovom slučaju Srpske napredne stranke. Znate, i vi, verujem i mnogi ljudi, kada vam neko kaže stalno kritikujete, prisutni ste na društvenim mrežama, to neke žulja u ovoj zemlji i tako dalje. Ja sam dosta aktivan i na Twitteru, na Facebooku, uvek trudeći se da nikoga ne vređam, ali da kao novinar i pre svega kao čovek imam svoj stav o pojavama koje me dodiruju, koje me se tiču. Mi smo na televiziji, građani gledaju televizijske programe, oni sve ovo što govorimo uvek treba da prihvate sa rezervom. A da ne kažem, tek kad govore neki ljudi koji mnogo obećavaju. Ja imam jedan kanal koji mi je najbolji pokazatelj gde sam. Taj, u stvari, program ili kanal ima dva programa. To je moj novčanik. Ja imam dve pregrade u novčaniku. I uvek tu gledam i onda vidim zaista, zaista, gde sam. Vraćam se na osnovno pitanje. Da, da. Dakle, te kolone, šta će biti? Jesu li vas nekad pitali mene, zašto se neki ljudi ne uključuju u politiku? Bojim se da ljudi ne ulaze olako u politiku, govorim o časnim ljudima, ljudima koji zaista imaju časne namere, koji ne žele da se isprljaju. Oni su svedoci 25 godina višestranačja u Srbiji. Nađite mi opozicionu stranku u kojoj su na unutar partijskim izborima se dogodile značajne promene. Mi imamo situaciju da stalno viđamo iste ljude u sve poštovanje prema njima. Ja sam ubeđen da u svakoj stranci postoje izuzetno kvalitetni ljudi. Nešto u tim mehanizmima nije u redu kada se ne otvara prostor za neke nove ljude, za neke nove snage. To su u stvari ljudi koji bi mogli da predstavljaju alternativu vlasti. Ali vi onda morate imati prostora da to pokažete i morate imati prvo demokratiju unutar svoje stranke da biste je zahtevali i tražili na nekom višem nivou. Da, sad već kad ste ovaj spomenuli te nove ljude, neprekidno se govori o tome da su u Srbiji potrebni novi ljudi, da smo sve ove političare već videli i da smo se uverili u to kako oni rade. Da li vi mislite da u ovom momentu stvarno postoji unutar možda već postojećih stranaka da postoje ti neki novi ljudi ili da će se možda sada pojaviti neko ko može da napravi iznenađenje, na primjer, ajde Most, mada ne možemo sada uzimati Most kao primjer iz Hrvatske, zbog toga što su mnogi očekivali da će ovaj sa pojavom Mosta... Dobro, možda se kod nas pojavi Ćuprija. Možda neka Ćuprija, da. Jer mi uvek platimo na Ćupriji, zato što nikad nismo hteli da pošteno platimo na Most. O tome se radi. Da li mislite da sad u ovom momentu u Srbiji može da se iznedri do... Evo, to je kratko vreme, o tome možemo da govorimo. Dakle, ova kampanja izborna će trajati vrlo kratko, mesec i po dana. Evo koliko sam shvatio na širem području Srbije, mesec i po dana u Vojvodini će izbori biti raspisani 22. marta, što znači mesec dana i dan dva preko toga. Ponavljam, nisam... S tim da uračunamo i izbornu tišinu. Bez dalje, tako je. Nisam dakle analitičar, prosto pokušavam da razborito sagledavam stvari. Ja za sada to iskreno rečeno ne prepoznajem. Ja to ne vidim. Ali kada se vratimo na situaciju da su raspisani izbori pod, dakle, izgovorom ili uz razlog da je potrebno proveriti biračku volju, pa možda je i to bolje nego se baviti prekomponovanjem vlasti, koje je po meni još gore. Mi smo toga imali za protekle 4 godine. Onda smo kroz medije pratili da je tu bilo nasilja, da je tu bilo potkupljivanja. Izvinite, kogod to čini u ovoj zemlji, mene apsolutno ne zanima ko kome pripada. Ja to nikada kao čovek i neko ko javno istupa neću
moći da prihvatim. Neka mi neko pripiše da sam idealista. Evo ja ću reći, ja jesam idealista. Ljudi, mi u Srbiju treba da vratimo shvatanje politike na jedan viši nivo. Politika nije strančarenje i podvaljivanje. Politika je nešto što treba da donese snagu narodu, zemlji. Mi moramo da se vratimo, kada ste čuli poslednji put, dobar vic. Da, ja ljudi ne su pamtim. Prestali da pričaju. Pa ljudi se ne smiju, ljudi nemaju osmeh na licu. Mi pocenjujemo ljude. Pričali smo vicevi za vreme Tita. Pa naravno, da. Pa naravno. Sad se ni vicevi više ne pričaju. Kada se oseti ta, da kažemo, situacija raspoloženja, duhovitosti kod ljudi, duhovitost će roditi energiju. Energija može da vodi u istinske reforme. Ja kao građanin mogu da postavim pitanje, 4 godine su prošle. Ja nisam video da se nešto temeljno uradilo u ovoj zemlji. Da, to sam htjela da vas pitam. Ali stvarno nisam video. Pa ne, Pajlić, sve poštovanje i napore koje vlast ulaže. Da, nekako uvek pred izbore, o čemu će sada govoriti učesnici u ovoj izbornoj trci? Šta će nam sada obećavati? Mi smo bezbroj puta analizirali, jer evo, malo pa imamo ove izbore. Dakle, imali smo pre nekoliko godina onu odluku 2008. Evropa nema alternativu. Pa ne znam, Kosovo je nekako uvek bilo kao neka tema kojom smo se bavili. Čime će se sada učesnici u izbornoj trci baviti? Šta je po vašem mišljenju sada ono što će možda animirati građane da izađu na izbore? Uz ove izbore, uz svake izbore kad premotam film, ta potreba da se formalno zadovolji medijski prostor opozicije, danas postojeće, a bivše vlasti, i obrnuto, sadašnje vlasti, a nekadašnje opozicije, ne mislim da je to sreća što će neko sesti i iskoristiti određenu minutažu u programu televizije ili radija ili kroz štampu. Vi na kraju krajeva ovde, bar po meni, imate konstantnu kampanju, još od 2012. godine. Sve vesti na televizijama treba da promene naziv vesti, to treba da se zove najave. Mi živimo od najave do najave. Ja ovde zaista nikoga ne potcenjujem. Ja to čak često kažem da je to kao neka vrsta, tako se bar nekad govorilo, održavanja borbenog morala i borbene gotovosti u stalnom iščekivanju da će se nešto dogoditi, a mi zaboravljamo na onaj novčanik o kome sam malo pregovorio. I na neki normalan život. A teme koje bi trebalo da okupiraju narod su pre svega ekonomija. Ekonomija je ta koja može da nas pokrene. Ekonomija koja je zdravo uspostavljena uz pravni poredak dovodi do građanina koji razmišlja, koji odlučuje. Meni je poražavajuće kada čujem od ljudi, pazite, pravo je svakoga da li će ići na izbor ili neće. Mi nemamo situaciju kao u Grčkoj, da smo zakonom u obavezi da to činimo. Ne. Ali izvinite, kad kaže neko ja se ne bavim politikom, nije tačno. I čovjek koji kaže da ga postojeća politička ponuda ne zanima, i te kako izražava svoj politički stav. Da se ne vraćamo u staru Grčku i da posjećamo ko je taj ko se ne bavi politikom, je li tako? Ali, da li će neko izaći, neće, njegova je stvar. Međutim, nikada nisam prihvatio u najobičnijem razgovoru sa kolegama ili sa bilo kim rečenicu, neću, moj glas ne vredi. Greška. Moj glas je moj najveći kapital. Ja sa svojim glasom raspolažem. Šta god posle da bude, ja imam ogledalo, ja gledam sebe, ali da se razumemo, ako sam sad nekome dao glas, a kasnije u toj političkoj ponudi, kao kada sam ušao u neku prodavnicu, treba ponovo da uzmem proizvod koji ne valja, neću ga kupiti. Ja hoću da biram. Kao građanin. A kao novinar kada radim, dužan sam da se ne priklanjam nikome. Dopalo se to nekome. Ili se ne dopalo. Ja sam dugo bio u Studiju P. 20 godina je kuća pod patronatom države, odnosno grada. Uvijek sam govorio kolegama. To što je sada jedna vladajuća većina ta koja nas pod znakom navoda kontroliše, ne zaboravite da tamo sede i odbornici koji su iz nekih drugih redova. Mora se uvek tražiti ravnoteža i razum. I da jednostavno naučimo, kad ste pitali hoće li se pojaviti neki novi ljudi, jedan tweet sad se pojavio, čini mi se, u nekom magazinu, sad ne mogu da i nije pristojno da ja sad sebe samoga citiram, ali rekao sam uz pitanje koje glasi ovako, hoće li se ikada u Srbiji pojaviti ljudi koji će dolaskom na vlast, a tražeći odricanje od naroda, konačno oni biti ta mustra i model ponašanja. Samo taj primer može da nas istinski pokrene. Znate, kad meni političar kaže da mu je plata mala, ja verujem.
Ali političar ne treba da kaže kolika mu je plata. Treba da saopšti kolika su mu ukupna primanja. To je velika razlika. Da, da. To je velika razlika. Vraćam se opet preko tih primanja. Kakva su primanja običnih ljudi? Ekonomija. Ekonomija je za mene najvažnija. Zato što sam ja savestan građanin, sad neka bude sebično što kažem ja. Ja sve svoje obaveze ispunjavam na vreme. Ja sam vaspitan da prvo platim ono što sam dužan prema državi, a da onda raspoložem sa onim što je ostalo. Ako ja se tako ponašam, ja hoću svakog časa da znam šta plaćam. Koliki vam je bio posljednji račun za struju? Mene je sramota. Da. Hiljade ljudi je reagovalo. Verujte mi, ja nemam sad taj podatak. Neka vlast izađe i kaže koliko treba da košta u eurocentima kilovat čas električne energije u ovoj zemlji. Neka košta 15 centi. Ukinite sve ostale stavke. Sve ostalo crpite iz tog kilovata. Vratimo se na ono u što se kao narod često kunemo, čist račun duga ljubav. Moj račun je dug, a od ljubavi nema ništa. 40% je veći, a mogu da potpišem da mi je potrošnja u januaru bila znatno niža nego u januaru prošle godine. Da, ali zaboravili ste. Čim je ministar Antić rekao kako struja neće da poskupi, ja sam naslutio da će ovo da se desi. Pa i ne treba da poskupi. Ona je već dovoljno preskupa. Da, ali malo pre kad ste govorili o tome da ljudi stalno iščekuju te najave, koliko ljudi primećuje da je poskupila struja, da je mnogo toga u posljednjih nekoliko godina poskupilo, jer mi smo prestali da živimo i da se bavimo možda tim našim novčanicima, jer neprekidno očekujemo te najave o kojima ste vi govorili. Dakle, mi imamo najave političara svakoga dana, mi već 4 godine živimo, neprekidno se dešavaju neke afere, a s druge strane, toliko imamo tih ružnih stvari, crnu hroniku, svakodnevnu, koju naše kolege zloupotrebljavaju, pretpostavljam da ćete se složiti sa mnom. Znači, to je nekako odvlačenje misli od tog novčanika o kojem vi govorite i od tog računa za struju, koliko njih analizira zaista, koliko je struja poskupila u odnosu na prošlu godinu u januaru, kad, eto, danas isto naslovne strane, ne znam ko je koga već ubio i kakvi stravični zločini i da li će biti raspisani izbori. Evo odmah, kad smo kod tih najava... Znači, izbori i crna kronika. Evo odmah ću reći, se bavimo jedna ideja kako bih ja radio, recimo, televizijsku emisiju, ona bi se zvala vrlo jednostavno, nije trenutak. Što god nekoga pitate u ovoj zemlji da se uradi, on će vam reći, da, ali sad nije trenutak. Ta emisija bi imala, ubeđen sam, odličnu gledanost. Što se tiče, dakle, ove situacije, šta sve možemo i šta sve čitamo i šta nam se događa. Slušam danas vest kako će sada vojni penzioneri moći i naknadno da se vansudski poravnaju sa državom i da do kraja ovog meseca dobiju celokupan iznos. Zašto se produžava rok? Pa izbori su u toku, verovatno. Zašto mi moramo tako da funkcionišemo? Zašto kod nas nisu pravila stabilna pravila igre? To je suština. Sećate se, đaci krenu u školu pod jednim pravilima igre, završavaju školsku godinu po nekim drugim pravilima igre, ako reč o upisu i tako dalje. Zamislite mladog čoveka, kakvu traumu već doživljava na startu svog tek ozbiljnog života. Ovo je samo, dakle, jedna mala ilustracija i primer. Nisu tek tako rekli stari Rimljani, da bismo bili slobodni, moramo da robujemo zakonima. Ali zakonima prvo treba da robuju oni koji su ih doneli. Dakle, vraćam se na primjer i tu nema rasprave. Tu nema izuzimanja. Sve dok vi možete da se sklonite od zakona, da završavate poslove ti meni i ja tebi, na grbači naroda, nama neće biti bolje kogod da dođe na vlast. Drugo, moramo stvoriti uslove u medijima. Da se čuje kritički duh. Zašto smo pobegli od toga? Ali toga više nema. Moramo da priznamo i vi i ja da retko možemo da čujemo, a i kad čujemo onda se desi ono što se vama desilo i što se nekim kolegama desilo. Odmah ću vam reći. Pane Pajoviću. Da vam kažem, nijednog časa nisam pravio politički slučaj od svog odlaska iz kuće u kojoj sam bio 25 godina. Studio B je meni ostao u srcu i biće. Nijednu ružnu reč neću reći o Studio B. Meni su kolege ranije govorili, čoveče, aman, idi. Ja sam rekao, ne, sačekat ću rasplet. Bio sam se privatizacije Studija B, možda i naivno verujući, da se vredan radnik ceni. Nikoga ne osuđujem, sa osmehom sam izašao iz kuće. Ali verujte mi,
25 godina sam se bavio malim, običnim, svakodnevnim, a to je u stvari najtežim stvarima. Znate li kako izgleda kada vam se javi slušalac koji je ugrožen, nema tog jutra da kupi hleb i plače? Mm-hmm. Da li to neko može da shvati? Da li bilo koji čovjek u vlasti ove zemlje, u opoziciji ove zemlje, koji pretenduje na vlast, shvata tu šta muku? Znači? Šta to znači? Da. Pustite me Beograda na vodi. Pa smo se i šalili. Na koga se ovaj stan vodi? Pa na Beograd na vodi. Dakle, veliki projekti, čekajte malo, čekajte malo. Izgubili smo svoje živote u velikim projektima. Kad smo kod Beograda na vodi, vraćam se i na Studio B, pa jel ja treba u svojoj radijskoj emisiji, koju sam nasledio od Đoke Vještice, da provlačim struku, arhitekte, da oni kažu svoje viđenje stvari? Ne, novinar ne treba da provlači. On treba glasno da ukazuje na problem. Da nema taj strah od vlasti. Jer ni jedna vlast nije vredna našeg straha. Ali šta se to desilo? Šta se to desilo? Zbog čega se taj strah ipak pojavio kod većine kolega, ako mogu tako da kažem, možda nije većina, ali ima ih mnogo. Ne, imate dosta zaista vrednih, kvalitetnih ljudi. Znate šta, mi često zaboravljamo, sudimo o novinarstvu na osnovu jednog broja ljudi koji se, da kažem, češće pojavljuju. Da, koji su mi smo zaboravili na prvom planu, jest. Tako je, a zaboravili smo na one novinare. Nemojte, znate kad kaže neko istraživačko novinarstvo, pravna država, to su pleonazmi. Ako je novinarstvo, pa ono je istraživačko. Ono mora biti istraživačko. Ako je država pravna, to jest ako je država, ona je samim tim i pravna. Da. Koliko naših kolega po redakcijama rade, danonoćno kopaju, traže činjenice, sagovornike, pod svakodnevnim stresom, za gotovo nikakav novac, iz ljubavi prema profesiji. Govorimo o autocenzuri. Ima straha, ljudski je. Nikada. Zašto? Ako možemo to da objasnimo. Zbog čega se taj strah, da li taj strah postoji pre 2012. Hajde tako da definišem. Straha je uvek bilo. Uvek je bilo straha. Molim vas, straha je uvek bilo, a bilo je čak i ponekad, ja bih to nazvao ne ni straha, koliko suvišnih obzira. Izvinite, to je velika opasnost. Kada opozicija, dok ne dođe na vlast, računa na novinare i na njihovu pomoć. Kasnije, kada osvoji vlast, zaboravi na novinare, a novinari iz obzira prema njima ne zaskoče ih odmah, nego ih puste. To je naša greška. 2000-te samo 100 dana im je trebalo dati. I odmah preći i raditi svoj posao, izvinjavam se. Da, malo nam se to pomera. Da. Što će reći da je i novinarstvo nestabilno. Ne, sve je u redu, tamo posla, što bi rekli, i pod kontrolom je. Tako malo, je. Dakle, taj strah je uvijek bio da mi budemo načisto. Ja razumem ljude. Ovaj slučaj što se meni sad dogodilo. Ja sam trenutno nezaposlen, verujem u sebe, naći ću posao, gde god odem da ga radim, radit ću ga po meri svoje savesti, uvek vodeći računa da nikada nikome ne uradim ono što ne bih voleo da uradi neko meni. A da je vlast pametna, ova, neka buduća i svaka, ali valjda je to u prirodi vlasti, pa nije. Da oslušne medije, bilo bi bolje po tu vlast. Bilo bi bolje po tu vlast. Jer znate kad oni shvate šta su mediji i kada su im potrebni? Kad izgube svoje stolice. Jeste, to ste u pravu. Da, ali to kad sam vas pitala za taj strah ipak i već kada spominjemo Studio B, ipak su te neke emisije, jedna od kultnih emisija, preživele 90. na primjer Utisak nedelje, a Utisak nedelje nije preživeo. Ma molim vas, tako je. Ova vremena. Tako je, sad imate fin izgovor, medij je privatizovan, vlasnik ima pravo da radi šta hoće. Molim vas, Studio B je privatizovan. Studio B, moramo da kažemo gledaocima mlađim da objasnimo da je Utisak nedelje počeo na Studio B. Kasnije je emitovan na B92, to sam zaboravila da kažem, možda neki ne znaju. Evo, kad pomenjemo Studio B, ja sam vam malo pre rekao, ulazeći u ovaj studio, kakva neverovatna, da kažemo, koincidencija. Petak je sada, 4. je mart. Da. Pre 39 godina, u 20:23, tada sam bio učenik 7. razreda osnovne škole. Gledao sam televiziju Beograd prvi program, show program Đuze Stojkovića, čast mi je pozvati vas, listao Politikin zabavnik i počelo je da se ljulja. Beograd je bio na ulicama, cela Srbija, država, tada je stradao Bukurešt, to je 1977. Pamtim to kao dete i tada počinje moja ljubav prema Studiju B.
Beograđanka se tresla, ali Studio B je tada pokazao šta je moć radija. Da ne širim temu, ali pogledajte Srbiju koja kaže da sve mora biti privatizovano. Neka, nije bitno da li je medij privatizovan, da li je... Neka je privatizovan. Šta je njegova uloga? Kakva je njegova funkcija? To je suština kako mi treba stvari da posmatramo. Ne di Bože, neke nepogode. Kako će neki mediji koji su... Kako smo imali poplave. Da, kako će reagovati? Bila je situacija u istočnoj Srbiji kada su bili pokidani dalekovodi. Ima tamo dosta starog sveta. Začutili su mobilni telefoni, ali tranzistorna baterije radi, imao bi informaciju. Vraćam se na zemljotres Mionica, to je jesen 98. Jesen pred ono proleće i bombardovanje. Da, da. Evo, samo bez namere da bilo koga osuđujem, nisam takav čovjek. Dakle, ako ste čovjek koji radi na mediju, neko vas je stavio pred mikrofon i to je neka privatna stanica i vi vodite zabavni program, u redu je. Ali postoje životne situacije kada morate biti ozbiljni i kada morate znati sa kim razgovarate. Doduše, ovo što ću sad ispričati, bilo je čak i simpatično zbog opet pomeranja tla i eventualne panike. U sred, dakle, neko kolo narodno je išlo, zemljotres, na vezi je bila sagovornica iz Seizmološkog zavoda. Mladi čovjek je, bez ikakve najave o kome je reč, rekao: jeli bre, sestro, dokle će ovo da ljulja? Što je u tom trenutku zaista moglo da bude, jer tako je simpatično. Ovo sam uzeo kao primer da generacije mlađe shvate kako je javna reč snažna i kako smo dužni da vodimo računa kada je koristimo. Andrić je rekao lepu misao: ljudi treba da vode računa u svakodnevnoj komunikaciji šta jedni drugima govore, šta jedni drugima upućuju. Zato što nikada ne znamo koliko naša reč može dugo da živi zakopana u nekom drugom čoveku. Da. A zamislite tek na mediju. Da. Vratit ću se, u stvari sve vrijeme mi govorimo o izborima što nas čeka, ali vratit ću se na ovo što ste malo pre rekli u vezi sa tim izlaskom na izbore. Dakle, vi izlazite i glasate, koliko sam vas razumela. Uvek. Da. I sad, 2012. smo imali tu neku pojavu belih listića i pojavu da su neki ljudi koji su bili vrlo, imali neku značajnu ulogu u političkom životu Srbije, pozivali na bojkot izbora. Da li je to vama bilo logično tada? Da vam kažem nešto. Da neko poziva da se izbori bojkotuju, da bi se neko kaznio. Da vam kažem nešto. To je ljudski rečeno pravo. Da neko poziva, kao što sam rekao da je moje pravo, ne moje, pravo čoveka je da na izbore izađe ili da ne izađe. Ja sam na izbore uvek izlazio. I kad odem tamo, suočen sam sa sobom, ja biram u tom času političku robu koja mi odgovara. Ali znate, sve mogu da shvatim, ali nikad nisam razumeo ko je škrabanje po tim listićima, kome u stvari naneo štetu. Opet i to je pravo. Ali, ako težimo da živimo, opet kažem, pravo je. Ja taj listić ne bih tako naružio, pa čak pazim da zaokružim broj ispred onoga za koga glasam, da negde nešto ne omanem, da ne napravim nevažeći listić. Ovdje se ograđujem, poštujem volju ljudi. Koji ne žele da glasaju, da. Ovdje ne postoji zakonska obaveza da to neko mora da čini. Ali, opet kažem, vrlo je zanimljivo. Onda kasnije, vrlo često od takvih ljudi slušam svakodnevno kritike. Pitaš ga, a zašto nešto nisi uradio? Ja sam kaznio te i te i tako dalje. I čudna rečenica, pa nema za koga da se glasa. Pa znate šta? Ja opet smatram da uvek možete pronaći nekog. Da li mislite da sada i sada na ovim izborima imamo za koga da glasamo? Čekajte, molim vas, ja govorim o političkoj robi. Ja kupujem robu. Jednom dajem mandat. Ako mi odgovara, zaokružit ću ponovo. Ako mi ne odgovara, hvala vam lepo i doviđenje. Možda deluje malo banalno kako govorim, ali to je to. To je to. Ali desila se zanimljiva stvar posle ovih tih izbora 2012. kada su zaista neki pozivali na bojkot i mnogi su i bojkotovali te izbore. Desila se zanimljiva stvar da se izborna volja građana, pre svega na lokalu, promenila, vi ste i to malo pre spominjali, pre komponovanja vlasti, pre svega na lokalu,
Dakle, mi smo izašli, glasali u Novom Sadu, u Kragujevcu, u Vršcu, ne, Beloj Crkvi, u Kovačici, evo da ja spomenem, niko mi neće zameriti što ću spomenuti Kovačicu. A i Vrbas, čini mi se, tako? Da, i onda se ta izborna volja, i sad, da li smo mi sigurni, da li smo mi sigurni, gospodine Pajoviću, da sada kad izađemo na izbore i zaokružimo to što vi kažete, tu neku opciju koja vama odgovara, da li će opet ta moja... Ovo sada što vi govorite ide u prilog ljudi koji su, dakle, rekli, zloupotrebljena je moja politička volja. To jednostavno postoji definicija toga. Izvinjavam se, ali to je kriminal. Politička volja i moj glas je svetinja. Izvinite, kada sam radio na radiju svoje vremeno, pa kada je bivša vlast, afera Bodrum, ja sam to na radiju komentarisao ujutru, iako sam se bavio gradskim temama, pa čak malo i šaleći se samo komunalnim. Rekao, krađa jednog glasa u parlamentu je za mene kraj svake priče o parlamentarizmu. Prekomponovanje volje i vlasti, kogod to da čini, to je kriminal. Gde je suština? To je već pitanje za političke analitičare, za vrhunske pravnike koji se time bave, u sistemu koji će to da spreči. Da se ne trguje voljom i glasovima, to je suština. Šta to znači? Prekomponujem vlast, vas vodim u karantin, pa se pogađamo koliko šta košta. Znam, mlađi ljudi će reći, pa dobro, to je normalno. Novinar na to uvek mora da kaže, ne gospodo, to nije normalno i to nikada neće biti normalno. To je, dakle, moj stav. Možda će neko reći da sam ja naivan, ali ja zaista tako te stvari sagledavam. Da. I evo sad možemo da govorimo i o tome, šta vi mislite, kako će se sada mediji ponašati u ovoj izbornoj kampanji? Da ne govorimo o političarima, kako će se političari ponašati, da li će opet biti ono već viđeno, obećanja i posete, kako to neki na tim društvenim mrežama kažu, štalama i poljoprivrednim gazdinstvima. Hajde da govorimo o medijima. Šta vi mislite, kako će se mediji ponašati? Evo, samo da vam kažem, pre neki dan čitam jedan tekst gde se kaže kako u stvari, kad se malo bolje pogleda, više je u medijima zastupljena opozicija. Pogledam tekst i shvatim da autor govori o tome kako, eto, više se o opoziciji govori i piše na portalima. Pazite sa to. Ja sam tu bio grub kad sam komentarisao, pa sam rekao, opet bez namere da bilo koga vređam. Pa da, nepismeni deo Srbije se inače ne skida sa portala. Molim vas, nikoga ne vređam. Ma zna se gde je uticaj na narod. To su elektronski mediji. To je televizija na prvom mestu, da se mi potpuno razumemo. Kako će se ponašati? Kako se ponašala unazad 3-4 godine? Samo još intenzivnije. Privatizacija medija, ja sam mojim kolegama rekao, uz dužno poštovanje, ovo što sam ja video, to nije privatizacija, to je prihvatizacija. Ja lepo prihvatim jedan medij pod izgovorom da je privatizovan, on će lepo da odradi posao za mene. Šta će posle s tim medijima da bude, pravo da vam kažem, to je moja procena, bit će, baš me briga i ne zanima me. U redu, ako sam ja vlasnik jedne televizije, moja je procena kome ću se prikloniti. Da se mi odmah razumemo, svugde u svetu vi imate provladine medije, je li tako? Da. Imate medije koji su naklonjeni opoziciji i to je pošteno. Ali to je transparentno, mada tu reč ne volim. Da. Tu su čista posla. Pa izvinite, 90. godina, u vreme Miloševićeve vlasti, vi ste imali jednu jasnu podelu. Medije koji su bili naklonjeni tadašnjoj vlasti i medije koji su otvoreno stali na stranu opozicije. Zar nije bilo tako? Tako je. Prema tome, kao što me isto tako od ljudi na vlasti iritira ove sadašnje, bivše, možda i neke buduće, možda je ovo prilika da ih zamolimo, pa i na društvenim mrežama. Šta znači izraz režim? Ja kao građanin režim, to je nešto drugo. Nema režim. Imate jednu vlast koja više nema mandat, možete reći prethodna vlast, bivša vlast. Kad neko kaže režim, znate, mene to prvo što asocira, na vojnu huntu. Pazite, ne ubacuju se slučajno tek tako neke reči u svakodnevni život. Evo još jedna ilustracija kada kažete strah. Pa kako vi tumačite pre neki dan trku za mir u Beogradu gde 40-ak ljudi trči, a za njima, da kažemo, idu dva tenka. Kakva je to poruka? Znate kakva je to poruka? Da. Poruka straha. Evo, nek me neko demantuje da to nije poruka straha. Kakva je to simbolika? Vam pameti. Ali to je problem. Kako će se mediji ponašati? Biće tu, naravno, podele.
Ali ja primećujem unazad, a sad pogotovo, vi više nemate u nekim novinama šta je vest i suština, nego ko je o toj mogućoj suštini nešto govorio. Dakle, bitno je ime i kome to ime pripada. I tako se naš narod orijentiše i čini mi se tako sagledava stvari. Da, ili imate ovaj neki događaj, onda ne imate priču o događaju, nego imate saopštenje, imate saopštenje neke stranke o nečemu što se desilo, zapravo ni ne znamo šta se desilo, možemo i saopštenja da izvučemo. Inače živimo u vremenu saopštenja. Uglavnom saopštenja, da, najave i saopštenja, kao što ste malo pre da ne bude reklama, ispade kao NIS, a ne, najave i saopštenja. Da, da, da. Ovo je već malo ovako titereški. Da ne bude, da. Ako se slažete, ovaj da uključimo i naše gledalce, pretpostavljam da nas gledaju, ne znam da li je ovaj tenis još u toku ili ne, ali uglavnom imamo mi naše nervne gledalce. Ja sam se zaista ogradio, ja nisam čovek direktno politički novinar, ali sam zaista neko koje radeći i svakodnevno razgovarajući u toj zajedničkoj rubrici Radio i Televizije Studio B, koju sam i osmislio ime spajajući dva medija, radio i televiziju, gledajte, danas slušate, gledat ćemo da vas očuju, govorio o raznim stvarima, ali i tu je bilo pitanje iz politike. Znate, kad neko kaže grad, komunalije, sve je politika. Sve je politika, da. I kontejner koji nije ispražnjen je politika na kraju krajeva. I cev kada pukne, pa neko ne uradi svoj deo posla, opet se tu negde skriva, ili tako, neka politika. Da, samo da podsjetim gledalce, mada znaju broj telefona, 021-522-733. Ono što želim isto da vas pitam kao novinara, nešto što sad je neobičajeno, ali ako imamo gledalca, onda mi uvek dajemo prednost gledalcima našim, ako smo već nekog uključili, a čini mi se da je telefon zvonio, imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. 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 Borica na telefonu. Baš je gost prijatan i dopao mi se njegov govor i njegova mišljenja o mnogim situacijama, novinarima i izborima. Pitala bi ga nešto, kako vidi Srbiju, kakva bi bila da je 2000. bila lustracija i da nije bio ubijen Zoran Đinđić. Dobro. I za bele listiće bih prokomentarisala, to je moje mišljenje i shvatanje, ja sam bila beli listić, da je Tadić direktan povod i krivac za pojavu belih listića. Pa kažem gostu da se seti upozorenja Zagorke Golubović, kojemu je i pismo pisala, Tadić je dosta kriv za ovu situaciju što su došli bivši radikali na vlast. Dobro, hvala vam gospođo, zaista zanimljivo ovo pitanje. Evo da se vratimo na tu 2000-itu, često smo o tome govorili, zbog čega u zemljama onog bivšeg Varšavskog pakta, ipak neka lustracija realnog socijalizma, jeste savezane pakta. Zašto smo mi odustali od te lustracije i da li zbog toga imamo sve ove probleme? Hvala gospođi na reagovanju. Svatam gospođu kad pominje i bele listiće, to sam u osnovni rekao na kraju kraja, ja sebe nisam prepoznao u belim listićima, smatrajući da može stvar i drugačije da se uradi. Pitanje ilustracije je ozbiljno pitanje. Malo vremena da bih ja sebi dao za pravo da o tome govorim, ali znate gde je sve u stvari po meni palo 5. oktobra? Istog tog popodneva kada su političari demokratske opozicije Srbije tog istog popodneva potvrčali na televiziju Pink. Tu se u potpunosti slažemo. Zaista, bez namere, ja ne osuđujem tu televiziju, ja sam pre svega kolega, ali je tu, o čemu mi dalje onda govorimo, o kakvoj ilustraciji? Dakle, ne samo ilustracija političara i oni koji su se ogrešili. To je moje viđenje, verite. Ja dobro pamtim, to je bio četvrtak, peti. Nego pre svega kolege, novinari koji nisu ilustrirani i televizije. Spomenut ćemo i Đinđić, jer se evo približava i godišnjica smrti atentata, ali imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Halo? Halo? Izvolite, gospođo. Da vam kažem, hvala vam na ovom divnom gostu. Toliko se razlikuje taj beogradski novinar od naših novosadskih. E pa nemojte sad, da. Nemojte tako. Moram da ga pohvalim. Pa nemojte sad. Stvarno je božanstven. Dobro.
strašno mu je pogodila ova rečenica. Tenkovi i taj maraton. Ja sam se zgrozila. I to me onda podsjetilo koliko su oni bahati, ova vlast. I još u jednoj situaciji otvaraju spomenik ovome, diže... Pekiću. Dobro. I zamislite vi, Dželac otvara spomenik opet žrtvi. Nemojte tako. Pa jeste, a meni samo nije jasno stav te njegove žene koja kaže zašto nisu demokrati. Pa koliko je u demokratskoj stranci pomrlo demokrata, pa to bi ceo Beograd trebao da bude pod bistama. Mislim da pere savest, a posmrtno je ponizila tog divnog čoveka. Mnogo vam hvala na ovom gostu, hvala. Hvala vam, gospođe. Pa dobro, evo stvarno, ne bih komentarisao, to je bilo aktualno zaista ovih dana. Ono što ja zameram direktno predsjedniku vlade ove zemlje, jeste primetili šta sam rekao, ne premijeru, predsjedniku vlade. Zato što greše kolege. Ne, pa to se toliko odomaćilo. Ali on nije premijer po Ustavu, on je predsjednik vlade. Dakle, to važi za svakoga. Ali svi ga zovemo premijer i grešimo svi. Pa upravo to. Dakle, to i od ranije i za verovatno neke buduće. Ali mi imamo postoji predsjednik Republike, postoji predsjednik vlade, a ne premijer Engleska i premijera. Ja zameram predsjedniku vlade i u tom govoru kada ja otkrivam spomenik Borislavu Pekiću, da je ipak neprimereno obraćati se Boro, govorimo Bori i tako dalje, i to je na neki način manir sadašnjeg predsjednika vlade i u obraćanju prema svojim direktnim sagovornicima i kolegama i najčešće prema novinarima. Inače, period od 4 godine, verujem da neko ko ima statistiku vodi i da ćemo nekad saznati koliko je samo održano konferencija za novinare kojima su prekidani televizijski programi potpuno nepotrebno. Program nije prekinut samo onda kada je bilo potrebno, a to je bilo onaj slučaj kada smo saznali za naše poginule radnike ambasade u Libiji, kako da ne, evo slušam. Izvinjavam se samo gledalcu ili gledateljki, ovo ste isto dobro rekli, gospodine Pajoviću. Navikli smo da ranije kada se prekida program, da se dešava nešto zaista vrlo bitno. Ja se bojim da i to se sve lepo radi, da mi više ne razlikujemo šta je bitno, a šta nije bitno, pa naravno. Zato što te konferencije za novinare su postale zapravo vrlo bitne i sam događaj po sebi. Izvinite, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite, gospodine. Pozdravljam novinara koji stvarno divno priča o svemu, ali mi smo svi u vodi, tako da nam ne treba Beograd na vodi. Dobro. Tako da gnjuramo strašno, niko ne da nas spasava iz ove vode da se izvučemo. Druga stvar, želeo bih da kažem oko tog nacionalnog stadiona Srbije što treba da se gradi, ne znam koliko je cifra, nešto velika i jako, a naši su stadioni svi prazni, tako da ide novac, ne znam gde, a narod nema praktički ni hleb da pojede, što kaže, ima je dosta po kontejneru ljudi. Ja ne znam di oni vode, gde nas vode. Jel mogu? Da, pitajte. Evo, zaista je dobro zapažanje. Pazite. Ostavite na vezi. Dva stadiona postoje u Beogradu velika. Stadion Crvene zvezde i Partizana. Pa zar ne može kao što recimo Inter i Juventus igraju na jednom? Zamislite tu svest da igraju Zvezda i Partizan na jednom istom stadionu. A da se jedan eventualno renovira i da bude nacionalni. To bi bile prave uštede i svest našeg naroda. Drugo, privatizovani su mediji. Pa premijer je rekao, dakle, predsjednik vlade u jednom trenutku, a mene zanima, hoće li biti privatizovana dva velika kluba, Crvena zvezda i Partizan, da se to više ne finansira preko raznih računa, jer to sve ide od naših novca. Samo da pitam, ovo, ako ste na vezi, da li ćete izaći na izbore? Da, izaću na izbore. E, dobro, nemojte da kažete za koga ćete glasati. Nema nepristojnijih pitanja od pitanja za koga ćete glasati i kolika vam je plata ili penzija. Na izbore, ne interesujete za koga ćete glasati. Odmah sečemo, tako je. Samo da vidimo da li ćete izaći na izbore. Evo, dok se ne uključi još neko od naših gledalaca, ipak moram da kažem ovo, gospodine Pajoviću, za naše goste i kolege iz Novog Sada koji gostuju u ovoj emisiji, pa malo promene, zato sam i pozvala kolegu Pajovića. Ne, sve u redu, gospođu sam razumeo, malo je možda... Da, ali ja sam zaista to i vama i rekla pre nego što ćemo ući u studio, da sam razmišljala koga da pozovem i onda sam želala da, eto, dođe neko iz Beograda i da malo čujemo... Ali ja moram da vam kažem, kada sam se aktivirao na Twitteru, da u početku je upravo Novosadski dnevnik prvi počeo da prenosite neke moje tweetove, što je bilo simpatično. Onda sam ja na taj način stekao dosta pratilaca iz Vojvodine i ja sam to također uzvratio. Dobro, i mi smo se na neki način... Pa da, preko društvenih mreža. Upoznali i dogovorili ovo gostovanje. Beograd na vodi
ajde sad da gledalci pogrešno ne shvate, ja sam prošle godine dobio upravo za emisiju iz koje sam izašao nagradu grada za novinarstvo. I naravno, ako je neko pomislio da će me na neki način da kupi, taman posla. A smatram da sam je zaslužio jer je to jedina koju sam dobio. Ovo je sad možda malo nesvojstveno meni jer ja nisam od ljudi koji govore ja pa ja i tako dalje. A inače, što se tiče Beograda na vodi, tada me je mlada koleginica iz Večernjih novosti pitala šta mislim o tom projektu. Ja sam rekao, koleginice, ako vam je problem da to objavite u vašim novinama, vi nemojte objaviti i ja vam neću zameriti, a ja neću ništa reći što bi vas moglo da dovede, ne daj Bože, u nelagodan položaj. Jer to je valjda odgovornost i kolegijalna, ali pre svega i ljudska. Rekao sam, ovakav kakav je, ko zna na šta će izaći i da li će tu išta više da se radi i kako će da se gradi i radi. To je arhitektura koja ne pripada Beogradu. Beograd bi na Savu trebalo da siđe u istoj onoj meri koliko je Budimpešta sišla na Dunav. Mm-hmm. To je moje viđenje. Upravo tako, da. Jer to je arhitektura kojoj mi pripadamo. Da, jeste. Imamo nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Hteo bih da pozdravim vas, gospodjo, i vašeg gosta. Hvala. Vaša emisija Presek i Otvoreni ekran su vrlo zanimljive na vašem programu i imam jedno pitanje. Može, za pitanje. Gospodina Veljka. To je, da li su novinari, pošto treba da budu objektivni, da li su oni u ponekim situacijama dosta subjektivni i da su, na primjer, često puta, kako vi kažete, režimski, a drugi opozicionalno orijentisani. Hvala. E, dobro, to je zaista zanimljivo pitanje. Jeste, da li mi treba da imamo, eto, neku orijentaciju svoju političku? Mi smo ljudi da. Od krvi i mesa. Da. Da budemo iskreni. Mm-hmm. Sigurno da ja kao čovjek imam svoje simpatije, ali se zaista trudim da kada radim posao, program, kada istupam, da tada se držim onog našeg narodskog pravila, krivo sedi, ali pravo besedi. Čak ću biti otvoren da kada i bih, što je moj privatni stav, rekao sam da ću to pokazati. Međutim, znate, kada bih i bio u poziciji da razgovaram sa nekim koji je blizak mom političkom gledištu, prema njemu bih bio još grublji, zbog njega samog. Kao i sa kolegom kada radite. Kao što očekujem da meni kolega skrene pažnju. A inače, kad su me pitali za koga bi glasao, znate za koga bi glasao? Za svakog onog čoveka koji kada me zaustavi na ulici kaže, gospodine, izvinite, vama je pertla odvezana. Pazite, to je izvinjenje, to je jednostavno upozorenje, to je spasenje. Da. Lijepo ste ovo rekli. Mislim da će ovo ipak biti posljednji gledalac za večeras, da bih još možda ostao malo vremena da ja porazgovaram sa gospodinom Pajovićem. Izvolite. Dobroveče. Pozdravljam vas u studiju. Hvala. Vas znamo posebno, dragi se mi. Htela sam da pitam vašeg sagovornika zašto se nije objavio Đinđićev testament. Ja imam udruženje građana koji su iz Beograda sam dobivala njegov testament. To treba da se objavi. Kaže da je presuda doneta samo u jednom primjerku. Pa ako bi on nešto poznaje tu situaciju... Dobro. To zaista ne. Zaista, ne imamo ni mnogo vremena, a i možda treba posvetiti jednu emisiju, upravo uskoro tako. Će biti godišnjica, ne bih zaista bi znao, predsjednika, bi mogao, kako neki kažu, prvog demokratski izabranog predsjednika vlade Srbije. Govorit ćemo o tome, jedino je jedna gledateljka spomenula pa je pitala šta bi bilo da, mislim sad, šta bi bilo da nije ubijen Đinđić, ko zna šta bi bilo. Sad mi to možemo da analiziramo, da pričamo o tome, ali ipak ćemo jednu emisiju posvetiti samo tome. Ono što mene, mislim, pokojnom predsjedniku vlade, jer i on je bio dobro, vlade. Dobro, tada se premijer, i počelo govoriti premijer kod nas jeste. I o domaćinu, ali ono što ali mene ja više zanima, govorim predsjednik vlade. Gospodine Pajoviću, šta vi kao novinar mislite o tome da, evo, za posljednje 4 godine mi nismo imali neko sučeljavanje, na primjer, između predsjednika vlade i predstavnika opozicije? Zbog čega gospodin Aleksandar Vučić izbegava
ta neka direktna sučeljavanja. Tadić je, na primjer, pristao, bio je 8 godina predsjednik, on je pristao da izađe i da zajedno učestvuje u emisiji sa Tomislavom Nikolićem. Ja sam pitao neke ljude, upravo to što vi mene pitate, da bi oni meni rekli, pa nisu baš ni ovi kad su bili u punoj snazi i na vlasti tako olako prihvatali da razgovaraju sa nekom drugom stranom, jer su postojali ljudi koji su taj posao, misleći na neke novinare, umjesto njih odrađivali. Kada sam pitao ljude koji su bliski sadašnjoj vlasti, zašto nema, dakle, tog dijaloga, zašto to sve tako odsustvuje i tako dalje, onda sam na neki način... To je uobičajeno, izvinite što vas prekida, to je uobičajeno u svetu Evropi. Normalno, neuobičajeno, normalno. Normalno. U redu. Ako rekli su mi, nema tu za sad pandana, slaba je opozicija, ja sam rekao u redu. Neka premijer, to je predsjednik vlade, izađe pred 3 zaista ozbiljna i snažna novinara ove zemlje, koji prate ekonomiju, unutrašnju politiku, spoljnu politiku. Sasvim dovoljno. Dovoljno. Sasvim dovoljno, dovoljno u ovoj kampanji. Tako i to očekujemo. Tako je. Ali zaista. Očekujemo da se možda predsjednik vlade Aleksandar Vučić pojavi, ako neće sa Pajtićem ili sa Živkovićem ili sa Radulovićem. Ali inače moramo težiti, sa novinarima, bez obzira na sve, kao ljudi, u svakoj situaciji kada je javno istupanje u pitanju, uvek, dakle, to što je bitno, to je ta druga strana, dakle, moramo da razgovaramo zbog dobra naše zemlje. Ako već stremimo nekim evropskim vrednostima, onda smo mi za sada daleko od tih evropskih vrednosti. Gospodine Pajeviću, ja moram da završim emisiju. Naravno. Jako mi je žao, dakle, meni je brzo prošlo više 10 minuta. Nadam se da ovo neće biti prvi i poslednji put, da ćete se odazvati i da će možda u nekoj drugoj temi, ali sad zaista moramo da završimo. Ja vam se zahvaljujem što ste iz Beograda došli ovu našu malu privatnu televiziju i bili gosti. Drago mi, hvala na pozivu, priznajem, ja sam odgovoran čovek i imao sam strah, zato što je to ipak jedna zaista ozbiljna i kompleksna tema, a opet, s druge strane, o tome smo pre svega govorili, nadam se da su to vaši gledalci tako i razumeli, pre svega kao ljudi, jer smo pre svega i trebalo bi da budemo ljudi, a ako smo ljudi, onda ćemo da izbjegnemo i nesporazume. Želim da živim u zemlji u kojoj je politička utakmica nešto normalno i politička utakmica u kojoj se poštuju pravila igre. Hvala vam još jednom što ste bili gost ove emisije i poštovani gledalci, hvala vama što ste gledali večeras ovaj razgovor sa gospodinom Veljkom Pajovićem. Nismo stigli, ja sam još toliko toga htjela da pitam gosta, ali bit će prilike. Repriza je sutra u 20 sati, mi ćemo se vidjeti sljedećeg petka, da najavim odmah gosta. Gost će biti ponovo gospodin Vojislav Šešelj, predsjednik Srpske radikalne stranke. Laku noć!